Zahvaljujemo dečjem odeljenju na ugodnom i lepom prijemu koji smo i ove godine doživjeli, naravno u jeku, u sredini ove dečje nedelje. Mi smo zainteresovani, mi pokušavamo u stvari da svaki dan bude dan dece i da svaka nedelja bude dečja nedelja. Izdvajamo značajne sredstva za te namene preko našeg lokalnog plana akcije za decu koji je inoviran nedavno i naravno porodilištu, odeljenju ginekologije, a naravno i odeljenju dečjem ćemo i nadam se i u budućnosti moći da preko budžeta obezbedimo najsavremeniju opremu za što bolji tretman dece. Vidimo da ovde nema puno dece, to je dobro, za ne daj Bože postoje kapaciteti i smeštaj, za smeštaj i dece i roditelja, odnosno majki, ali ja se nadam da ćemo sledeće godine, dakle, i preko projekata i direktno moći da pomognemo da naša ova ustanova bolnica, iako nije opština direktni osnivač, ima što bolju opremu i što bolje može da radi na zbrinjavanju i lečenju dece. Mi smo neke prigodne poklone pokušali da ovoj deci uručimo, da im olakšamo boravak u vamo. I nastavljamo sa dečjom nedeljom uz poziv svim sugrađanima da se odazivaju akcijama, da vode brigu o deci kao što i mi pokušavamo, da zajedničkim snagama, dakle, i natalitet i brigu o deci i porodici zadržimo makar na ovom nivou koji opština Pirot pokušava godinama da ovako visoko rangira.